ste posetili novu ulicu? Čuli smo se telefonom, samo to. Samo telefonom? Da. A jel vam krade na auto, sinoć? Čovjek s kojim ste sinoć razgovarali, gospodin Slobodan Stojković, je pronađen mrtav. Klasična egzekucija. Naručno. Meni su sve te devojke iz tih marketičkih agencija isti. Bez opravdanja. Jednostavno rešite slučaj. Šesto čulo.